Na sada već tradicionalnom festivalu učestvovalo je više od 40 najeminentnijih vinarskih kuća iz Srbije i okruženja. Festival Vino i sir održava se pod pokroviteljstvom restorana Bagdala i kompanije Podrum iz Kruševca. Primetan je bio nešto manji odziv i izlagača i posetilaca festivala zbog trenutne epidemiološke situacije u zemlji. Malo je teško zbog virusa, ali okej, mislim, ljudi su došli, oni koji su iz nekih malo ugroženijih područja nisu došli, kao što je iz Kragujevca, tako da pretežno su ovde naši lokalni, tako da je ono okej. On ljudi iz Beograda su malo isto, tako da ove godine smo ovako kako jesmo tu, ali okej, lepo je, lepo. Veliki prostor, svako ima svoje mesto, tako da generalno trudili smo se da to bude što veći prostor da bi svako mogao da ima neku distancu pristojnu, jer ove ljudi u grupama dolaze, tako da je to to. Tako da uradili smo šta smo teli, ima dezinfekcije na ulazu i tako dalje, mislim normalno sve je to. Za ono što treba na otvorenom, to je to.